Anđela Đuričić i Aleksandra Nikolić razgovarale su o susretima sa porodicama i načinu na koje bi opravdale svoje ljubavne izbore i žestoke turbulencije koje su imale tokom učešća u šestoj sezoni najgledanijeg rijalitija u regionu. Znam kako mogu da gledaju na moj odnos sa Filipom, mama i sestra. Želela bih da ih čujem i vidim, ali ne znam šta bih rekla. Toliko sam stvari uradila ove godine da ja ne znam šta bih rekla kad bih dobila poziv. Ne znam koja bi mi bila prva rečenica. Pričala je Aleks. Ja bih pitala kako su moji, a opet me je sramota da pitam kako su. Bilo šta da kaže, ja sam kriva. Sigurno se osjećaju super zbog mene. Mislim da bih samo zaćutala i pustila nju da priča. To je trenutak, ne možeš da se spremiš. Da li će ona mene da dočeka nabrijana ili sa osmehom, pa čak i sa osmehom da me dočeka, krenula bih da plačem. I ne možeš da znaš kako ćeš da reaguješ, govorila je Anđela.